upali ovi reflektori i upali se kamera, to ljudi danas zovu vlogovanje. Tako da možda je ovo moj prvi vlog. E sad, nastao slučajno dosta, zbog cijela ove situacije. Pre 6-7 meseci sam stavio story da bih htio da se bavim nekim videoklipovima, iz razloga što ljudi me često pitaju koju si kameru koristio, zašto ovo, da koji je to dron itd. itd. I vidio sam vrlo brzo i odustao, ne znam zašto, možda zašto sam imao puno posla. I sad se to toliko promenilo da eto, 12 sati smo kući, možda ćemo biti 24 sati, ko zna. I to vreme treba iskoristiti pametno. Tako da, uvek kažem, četiri stvari su mi bitne. To je Lumix G7, 25 mm Olympus objektiv, dron DJI Spark i Crane V2. Tako da, sad ću malo i detaljnije o tome. Snimali ovaj video u nekom zapuštenom skladištu, ono sa divnim bombama i tako. I ono sam primetio da su mi ljudi pisali kao kako si uspio da snimiš zvuk sa dronom. Ali poenta je da nisam snimio, nego jednostavno može da se sinhronizuje to. Znači, dron nema zvuk nikakav, nego mogu da se skine pi sample-ovi, ne znam, car engine, motor, ne znam, zatvaranje vrata, otvaranje vratne, škripa i tako. I naravno svi su oni dostupni online, možda se skine i da se naravno koristi. Isto tako su pitali koja je to kamera u pitanju, kao, rekao to je Lumix G7. Mi je dali, pa to je vlogerska kamera. Nije, jednostavno, radio sam na njoj, da kažem, nedelju dana, skoro intenzivno svaki dan, praveći farbu za nju koja je odgovarajuća za neke osnovne, da kažem, parametre s polja, da li je sunčan dan, da li je oblačan i tako dalje. I kad god sam nešto dalje pokušavao da menjam taj LUT, da kažem, nisam postigao ništa, nego jednostavno Lumix G7 i ta 25-ica je to je to. I uvek ga sad koristim jednostavno i da kažem mi ne treba ništa bolje sad trenutno. I preporučujem svima ako su mogućnosti da uzmu, da kažem, G7, može čak taj kit objektiv, ali 25-ica je skroz. Svim koji se bavaju video savjetujem, jedan ovakav color checker. Meni je jako bitan za određivanje boja i dinamike, kasnije u Blackmagic softwareu, tako da ovo svi treba nabavite, stvarno, svi vi koji se bavite videom, mnogo će vam pomoći. Trenutno mi je baš žao što je loše vreme da provozam malo Sparkija, ali to ćemo ostaviti za sutra, gde ćemo pokazati sve one osnovne parametre koje ja koristim i kako farbam sliku sa njim. Tako da, nadam se da se vidimo ovih dana.
see my body in a different light. I as if I woke up in a different life. I feels like I'm walking with my heart on fire. Somebody pass me the water, cause I'm burning. Cause a little bit turning into a lot. There's no way I'll be turning the feeling off. Guess I'm everything that I thought I was not.